Pod sloganom Neću da brigam, hoću da se igram, od 3. do 9. oktobra obeležena je Dečija nedelja kako bi se skrenula pažnja javnosti na decu i mlade, na dete kao nosioca prava, na potrebe dece u porodici, društvu i lokalnoj zajednici, na njihovo pravo da odrastaju u što boljim uslovima, na jednake šanse za razvoj i ostvarenje potencijala. Mališani preškolske ustanove Radost u naselju Banovci i Dunav početak Dečije nedelje trebalo je da obeleže piknikom u dvorištu, ali im je kiša poremetila planove. Iako nisu imali izlet u prirodi, piknik je ipak održan i to u holu vrtića, pa smo pitali mališane šta su radili na pikniku i kako im je bilo. Mi smo pravili slatkišane, kjeslane grickalice i tepihe smo doneli. I šta ste radili sa njima? Raširili ih po podu i savili slatkiše i slane grickalice i jeli. I posle smo se igrali nekih igara, pa smo neke još stvari radili. Grickali smo neke grickalice i... Jeste igrali neke igrice? Jesmo. Ledrena figure i ništa više... Kako je bilo? Lepo. Pa jeli smo slatkiše, videli smo našeg drugara Stefana što je prebio s nama u grupi i onda i džuskali smo i onda kad smo se vratili u sobu, onda smo se podelili po centrima, pa smo se onda igrali, učili smo o pravima deteta i svašta razno. Interesovalo nas je i kako se deca ponašaju kada znaju da je čitava nedelja posvećena njima. Deca koja već zaredom 2-3 godine znaju da je ovo njihova nedelja, raduju se zato što znaju da će biti neke drugačije aktivnosti. Jel? S jedne strane, dobro je za dete da ima uritmljene aktivnosti, a dobro je da ima i jednu nedelju potpuno drugačiju. To osveži i to doprinese nekom drugom delu njihovom razvoju. O pravima deteta najviše se priča u Dečijoj nedelji, ali o tome bi trebalo govoriti svaki dan na svakom mestu, kada god je to potrebno, a u Dečijoj nedelji bi trebalo samo na to da se podsjetimo. Dečija prava su ratifikovana u Konvenciji o pravima deteta. Pitanje je koliko se poštuju dečija prava danas. Naravno, uvek postoji pojedinaca, ustanova, organizacija koje krše dečije prava i to možemo svakodnevno da vidimo, naročito u medijima koji posebno, ja smatram, krše dečije prava. Dešava se da ima i porodičnog nasilja kad reagujemo i mi kao škola i centar socijalni rad. Tako da se često desi i ono što je veliki problem je što mi sada znamo da kažemo da je to neka moderna izmišljotina, što znamo da kažemo da smo mi sad dali deci neka nova prava, uvek smo mi svi imali ta prava, samo što su vremena drugačija, pa se i na to drugačije gleda. Naravno da bi trebalo stalno podsjećati na dečije prava, jer prosto dečije prava, kao što sam rekla, nisu izmišljotina novog doba i nije nešto što smo mi dali deci, oni se s tim rodili. Naročito treba da podsjećamo zato što roditelji su negde prvi koji trebalo bi da poštuju ta dečija prava i da ih uče o dečijim pravima. Nažalost, škola za roditelje ne postoji nigde i nigde se ne dobija diploma i desi se da neki roditelji to malo bolje rade, neki malo lošije. Tek dok dođe do ustanove i do škole, koliko mi uspemo takođe tu da uradimo, to u stvari jeste briga o deci. Nisu to neka, naravno, deca imaju odgovornosti i to ih trebamo učiti mi odrasli. I mi smo odgovorni ako ta deca krše ta prava i ako ih zloupotrebljavaju, kao što često mislimo. Tako da negde mi odrasli svi kao i roditelji i nastavnici bi trebali da vodimo računa da li se poštuju prava i da li deca imaju odgovornost. Što se tiče poštovanja ili narušavanja dečjih prava, kako to izgleda i na relaciji dete-dete i na relaciji odrasli-dete? Pa mi se trudimo da negde imamo niz preventivnih aktivnosti da bi decu informisali i učili da toga ne dolazi. Naravno da se svakodnevno dešava, ali bukvalno svakodnevno, da je neko pravo narušeno. Da li pravo na bezbednost, da li pravo na učenje, bilo šta, to na sreću jesu neka sitne stvari i brzo se reaguje, ali često se dešava, da li iz neznanja, da li mi često volimo roditeljima da kažemo da prosto u školi postoje neka pravila i mi se tih pravila moramo
pridržavati. Koliko god mi kod kuće našu decu vaspitavali na jedan ili na drugi način. Tako da često tu dođe zbog toga što imamo različite vaspitne stilove kod kuće, različite poglede na određene stvari i onda kad dođemo u sistem koji mora da po nekim pravilima funkcioniše, tu se dešava ja sam mu rekao ajde ovako, ja sam mu rekao ajde onako. Mi se trudimo ne samo u dečjoj nedelji, već inače da decu kroz razne preventivne aktivnosti podsjećamo na ta dečija prava, kroz čosove, kroz radionice, kroz obeležavanje dana tolerancije i mnogih, evo uskoro nam ide dan fair playa, znači to su sve aktivnosti kada negde, možda ne kažemo je to su dečija prava, ali prosto suština je u tom. Da li je bilo nekih drastičnih slučajeva da ste primetili, naravno da se po ponašanju deteta odmah primeti da trpi porodično nasilje možda? Mi nismo imali takvih slučajeva, mada smo imali slučajeva iz Centra socijalni rad, kada su oni imali neke sumnje, ako je porodica već pod nekom njihovim praćenjem, da dolaze, da posmatraju, da traže izveštaje od nas kao zaposlenih, ali mi nismo imali još ni jedan slučaj da je bilo potrebno da mi prijavimo Centru socijalni rad i Domu zdravlja. Da li deca znaju šta su njihova prava? Deca znaju šta su prava, posebno deca koja su duže u vrtiću. O tome često govorimo, ne samo u nedelji deteta, nego i inače. A sad u ovoj nedelji jednostavno iskoristimo vreme i taj trenutak i medijsku pažnju da još jedan put to na jedan drugačiji način deci dočaramo. Mi obično krećemo nedelju deteta sa radionicama o dečijim pravima, gde ih svake godine upoznamo od početka šta su dečija prava, da oni to razumeju i da na kraju krajeva i traže da budu ispoštovani. A koje su njihova prava? Ima dosta dečjih prava. Ono što mi negujemo u vrtiću, to je prvo pravo na igru, pravo na uvažavanje deteta i njegove ličnosti, pravo na obrazovanje, a često napominjamo roditeljima da deca imaju pravo da imaju baklju ili seku također. Jedno od tih prava, pa smo u ovoj nedelji, nismo zaboravili na naše prošlogodišnje preškolce, išli smo u školu da ih posetimo, sadašnje prvake, da vidimo kako su se adaptirali na školu, i poneli im jednu slikovnicu baš na tu temu o dečijim pravima da imaju batu ili seku. A da li deca znaju i koje su njihove obaveze? Znaju, da. Pazite, dečija prava u stvari nekada razumemo pomalo pogrešno. Pa mislimo, deca imaju prava, zaboravimo na obaveze. To tako isključivo kad gledamo nije dobro. Dečija prava jesu, kad kažemo obrazovanje, znači odmah automatski govorim o dečijim obavezama. Pravo na igru, znači dam uslove deci da se kvalitetno igraju, ali deca imaju obavezu da posle toga skupe igračke, da ih odlože, da brinu o njima. Znači svako pravo, naravno, da ima i uključuje i obavezu, a to jeste i odgovornost. A šta o svojim pravima kažu sama deca? Da budem živa, da budem zdrava i da mi pravo je da se ne svađaš, pravo je da deliš, pravo je kad daš nešto svog drugu, da bude dobar i da se igra lepo i da živi zdravo. Pravo na obrazovanje, pravo na srećno djetinjstvo. Osnovna prava su da svako dete ima pravo da živi sa svojim roditeljima, svako dete ima pravo na zaštitu države, svako dete ima pravo na redovan obrok, da ima šta da obuče i svako dete ima pravo na obrazovanje. Obrazovanje na prvom mestu. Pa onda da budemo s roditeljima, da smo jednostavno slobodni. To svako dete mora da ima, svako dete mora da ima svoje pravo i mora da ima pravo na obrazovanje, pravo da iskaže svoje mišljenje, pravo da odrasta sa roditeljima, da ima pravo na privatnost. Jel se desi da nekad ta vaša prava onako preokrenete u svoju korist i kada ne bi trebalo? Pa, desi se po neki put, ali redko.
Pod pojmom prava deteta smatramo prava koja su po svojoj prirodi ljudska i koja svako dete ima, bez obzira na to u kojoj državi živi, u kom političkom, kulturnom i ekonomskom okruženju i u skladu sa kakvim tradicijama, običajima i verovanjima se razvija. U okviru obeležavanja Dečije nedelje predškolska ustanova Poletarac u Staroj Pazovi počela je sa realizacijom projekta Otvoreni vrtić, koji omogućava učenje i druženje na zabavan i zanimljiv način kako deci koja su već upisana u vrtić, tako i deci iz socijalno ugroženih grupa koja nisu u mogućnosti da pohađaju programe ove ustanove uzrasta od 3,5 do 5,5 godina. Mi ćemo se truditi da deca od 3,5 do 5,5 godina iz ovih grupa uključimo u obrazovani proces. UNICEF kao i Ministarstvo prosvete Republike Srbije insistira na uključivanju u što ranijem uzrastu u sam proces obrazovanja i mi smo negde time povučeni, krenuli s ovim pilot projektom da probamo barem jednom mesečno i da je neki generacijski niz siromaštva i uopšte njihov loš položaj u društvu probamo da promenimo. Samim tim roditelji bi se informisali o tome zašto je bitno da deca uče tako rano i zašto je bitno da nastave sam proces obrazovanja. Pored lokalne samouprave, Centra za socijalni rad, Doma zdravlja i Crvenog krsta, partner u realizaciji ovog projekta i Kancelarija za inkluziju Roma. Moram da kažem da mi je čast i zadovoljstvo što me predškolska ustanova Poletarac pozvala da uzmem učešće u obeležavanju Dečije nedelje koja se zove Neću da brigam, hoću da se igram, iz dva razloga, zato što je prvi, što Kancelarija za inkluziju Roma najveći broj aktivnosti sprovodi na obrazovanju romske dece i drugo, zato što je jedan od ciljeva obeležavanja Dečije nedelje dostupnost, povećanje dostupnosti i kvaliteta obrazovanja sa velikim akcentom na marginalizovane grupe. Vrtić, predškolska ustanova, odnosno Poletarac, osmislila je jedan odličan program pod nazivom Otvoreni vrtić za decu od 3,5 do 5,5 godina, za onu koji nisu upisana u vrtić. One radionice koje će se raditi jednom mesečno su u oblasti fizičkog vaspitanja, muzičkog, likovnog, govorne radionice i sve ono što je prilagođeno deci tog uzrasta. Ja na ovaj način mogu samo da pozovem sve roditelje da se prijave na ovaj program, odnosno decu da prijave na ovaj program, pogotovo Rome, to jest lica romske nacionalnosti, odnosno decu da prijave na ovaj program. Inače će se vršiti taj otvoreni vrtić u objektima u Staroj Pazovi i u Novoj Pazovi. A inače mi ćemo ulaziti direktno u romska naselja, putem flajerova ćemo ih obaveštavati i direktnim razgovorima sa njima za ovakvu mogućnost gde će moći da se prijave. Kakav odziv deca očekuje? Pa ja očekujem da će biti veoma veliko odziv, nadam se da će se svi odazvati da pohađaju, da kažemo, ovaj program Otvoreni vrtić, pa onda imamo planove za sledeću godinu da što više njih upišemo u vrtić, to jest u deca od 3,5 do 5,5 godina. Šta je razlog što oni sada nisu upisani? Obavezan nije program, šta mislite prosto zašto većina Roma nije upisana? Pa, mislim da s jedne strane postoji nezainteresovan, s druge strane postoji ta neka nemogućnost jer mnogi od njih nisu zaposleni. Jedan od uslova je da bi bio dete u vrtiću i da budu oba roditelja zaposleni. Mnogi nisu zaposleni. To je jedan segment problema, drugi segment nezainteresovanost. Tako da ćemo videti na terenu šta još je predstavlja problem oko toga, jer smo najviše što se tiče obrazovanja se bavili od pripremnog predškolskog programa do fakulteta, a od ove godine hoćemo da se bavimo na nižim nivoima, to je za još mlađe kategorije. Direktorka ove ustanove naglasila je da u vrtiću ne postoji lista čekanja za upis dece, te da je u ovoj godini upisano preko 1600 mališana. Svaki dan, svakodnevno treba da se posvetimo deci i u njihovom rastu i razvoju. Moto ove nedelje je neću da brigam, hoću da se igram, što znači stavljanje akcenat na igru i znamo i svi da je igra najvažnija u dečijem odrastanju. Naši vaspitači i saradnici su organizovali razne radionice sa roditeljima, pozorišne predstave, tako da će ova nedelja da protekne u lepoj, bogatoj i druželjubivoj atmosferi. Dečja nedelja i početak realizacije pomenutog projekta bili su povod posete predstavnika lokalne samouprave i drugih partnera na projektu, a mališani su tu priliku iskoristili da se predstave recitacijama i igrama. Dečija prava, dete veće,
i učenici osnovne škole Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi učestvovali su u obeležavanju Dečije nedelje. Trg doktora Zorana Đinđića bio je mesto na kome se okupilo oko 200 mališana maskiranih u zanimljive i različite kostime, nakon čega je usledila šetnja centrom Stare Pazove. Moja tetka je pomogla da ovaj kostim, a ja sam lisac. Ko ti je pomogla za kostim? Mama. Ja sam kauboj. Ja sam bela kraljica, u stvari roza kraljica. Sestra i mama su mi pomogli i maskira sam se u kralja. Pomogu su mi mama i tata. U šta si se maskirao? U šejka. Učenici viših razreda osnovne škole Milan Hadžić u Vojki organizovali su reviju modela učenika od recikliranih materijala. Ja sam moj kostim napravio od nekih krpa, od jedne kutije i od plastike. I šta si ti danas na ovom maskembalu? Ja sam na ovom maskembalu danas Robin Hood. Ja sam danas robot. Za kostim je trebalo da napravim 2 dana. Napravljeno od kartonskih kutija i obloženo kresom. I pravio sam da sam mamu. Mama mi je pomogla od najlona i kesa i može da bude neka crven kapa, ne znam. Kostim sam napravila od džakove i od selotipa. Šta je danas ovo? Šta gledamo? Pa nešto kao žena mačka. U obeležavanju Dečije nedelje učestvovali su pored učenika i njihovi roditelji, ali i učitelji i nastavnici koji su kroz zajedničke aktivnosti pomogli sve sa ciljem afirmisanja drugarstva, negovanja dečijeg stvaralaštva i poštovanja prava deteta. Okupili smo se zato što smo danas organizovali reviju koju su spremali učenici od 5. do 8. razreda iz naše škole pod mojim rukovodstvom. Znači, to je spremana kreativna radionica Učenički parlament i pošto su nam učenici 7. i 8. razreda u profesionalnoj orijentaciji, oni su u sklopu profesionalne orijentacije se upoznavali sa tim nekim zanimanjima koji će možda neko od njih u životu želeti da se bavi. Koje su to zanimanje i koliko ste se dugo pripremali za ovaj skup? Pripremali smo se negde oko mesec dana, a zanimanje su imali su scenograf, imali su dizajner, imali su krojač, imali su šminker, frizer, kostimograf, znači sva ta neka zanimanja koja su vezana, koja su mogla da nam pomognu ovome, a pre toga smo danas imali međuodeljenska druženja, isto od 5. do 8. razreda u trpezariji naše škole, gde su učenici, neki su donosili palačinke, neki su donosili voće, neki su opet sakupljali novac, pa smo kupili sokove i eurokrem da bi se to onako upotpunilo i da bismo imali lepo druženje u trpezariji. U sklopu Dečije nedelje osnovna škola Slobodan Savković u Starim Banovcima organizovala je 4. opštinsku dečju likovnu koloniju. Inspirisani motivima Starih Banovaca, učesnici dečje likovne kolonije uradili su zanimljive i raznovrsne likovne radove. Bili smo na Dunavu pa smo fotografisali preko telefona neke slike koje su nam se najviše dopala. Ja sam fotografisao lišće na Vodolju. Jesi učestvovao ranije na kolonijama? Zadnje 3 godine. Prvi put sam na koloniji i radila sam sa temperama i gvoždenim pastelom. Ja idem u osnovnu školu Slobodan Savković. Učestvovala sam već 3 puta na koloniji. Danas sam radila tehnikom sa temperama i sa voštanim bojama. Lepo je nam je svaki put kad budemo na likovnoj koloniji. Uvek se družimo i bude baš lepo. Ja sam iz škole Simeona Ranicki i prvi put sam ovde i slikam Dunav iz glave, pošto imali smo da biramo i meni ode lepo i super mi je. Volim da slikam i kada god je neka manifestacija volim da učestvujem u tome. Dolazim iz osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava iz Nove Pazove. Šta slikaš? Kada smo šetali pored Dunava, zapazila sam jedan deo i nacrtala sam sidro, deo broda, cvijeće, još dalje ću da nastavim. Radiš po fotografiji ili po sećanju? Pa po sećanju. Ubacila sam još neke delove. Slikam kućicu na drvetu pored obale, slikam iz pamćenja, ne slikam kao što su i ostala deca slikala. Prvi put sam na likovnoj koloniji i do sad mi je baš dobra, pa ću vjerojatno doći i sledeće godine. Dečija likovna kolonija odvijala se u Starobanovačkoj školi. Svake škole je 1 do 3 dece, otprilike iz naših ima malo više, ukupno 22 dece i nekih 7 nastavnika. Što se tiče tehnike rada, radimo na medijaban pločama koje su premazane sa nekim slojem koji odgovara
pastelima i koji odgovara temperama i akvarel bojama, tako da se kombinuje, znači kombinovana neka, kombinovana tehnika. A što se tiče tema, Stari Banovci 2016. planirali smo da idemo na neke tri lokacije, međutim hladno je, tako da smo izašli napolje, prošetali malo, deca su fotografisala. Likovni radovi učenika biće izloženi najpre u holu škole, a zatim će zajedno sa radovima učenika sa likovne radionice koju je organizovala osnovna škola Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi biti izloženi u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Tradicionalnom šeširijadom završeno je obeležavanje dečje nedelje u predškolskoj ustanovi Radost u naselju Banovci Dunav. Mališani sa interesantnim šeširima, maštovitim kreacijama roditelja u čijem su ukrašavanju učestvovali i oni sami, održali su tradicionalnu reviju šešira. Šta predstavlja tvoj šešir? Trkačka formula i auto. Ko je pravio šešir? Tata. Da li si ti pomagao? Da. Šta si radio? Pravio sam brojeve i pokušao sam da na print pajarle se pocepao. Ja sam stavljala žogice i iglice. Šta želiš da budeš danas? Vila, ternice i cveti i jagode. A ko je pravio šešir? Ja i mama. I danas ćeš da budeš šta? Vila. Šešir je krona, ja sam danas princeza i ja imam na krvni čestene i šišake i cvetiće. Svake godine imamo šeširijadu i ja sam danas indijalac. Kako je na šeširijadi? Lepo. Šta radite? Pa šetamo se i sa šeširima se šetamo. Šta si ti danas? Kakav je tvoj šešir? Ja sam klovan. Ko je pravio šešir? Mama. Jesi ti nešto pomagao? Da. Šta si radio? Stavio sam ova oka. Obeležavanje dečje nedelje proteklo je u znaku igre, veselo i raznoliko, izjavila je ovom prilikom Spomenka Divljan, psihopedagog predškolske ustanove Radost. U skladu sa motom ove nedelje, neću da brigam, hoću da se igram. Znači, mi smo stavili akcenat na igru. Od igara u dvorištu, sportskih igara, igara na poligonu, deca su donela svoja motocikla, rolšuje i onda smo se igrali na razne načine. Igrali smo se tako da smo se igrali dramskih igara, gledali prava pozorišta, pa onda mi glumili, upoznavali se sa dečijim pravima na igrolik način. Kao ono što treba da bude u vrtiću, igra, kao dominantna aktivnost dece. Bilo je lepo, šareno, zanimljivo, uključili smo mnoge saradnike i roditelje pod broj 1 i vidjeli ste danas u toku šeširijade kakve su sve bile zajedničke kreacije deci i roditelja. Dečja nedelja prvi put obeležena je 1934. godine, a 1987. godine definisana je Zakonom o društvenoj brizi o deci i od tada se održava svake godine u oktobru mesecu sa ciljem skretanja pažnje javnosti na decu i mlade na njihova prava i položaj u društvu.